Hello dolls! Dobrodošli u naš novi video. Tako je, u ovom videu ćemo vam pokazati kako možete da našminkate oči sa samo 2 palete i to iz drogerijskog ranga. Tako je, naš cilj je u ovom videu da vam pokažemo da se možete profesionalno našminkati i našminkati oči ovako kako smo nas dve to danas uradile. Uz pomoć, dakle, kao što je Jovana rekla, 2 palete koje su jako jeftine i pristupačne, ja mislim, svima. Tako je, danas mi smo radile 2 smokey eye, kao što možete da vidite. Ja sam radila crni smokey koji je pretežno noćni make-up, da tako kažem, a Jovana je radila brown smokey koji može da bude prikladan i za noć i za dan, što je super stvarno. Tako je, ostaje nam samo još da vas pozovemo da lajkujete ovaj video, šerujete ovaj video nekome kome to može biti korisno i naravno da se subscribe-ujete na naš kanal, a osim toga i da nastavite da nas gledate u ovom videu do kraja. Tako je, i da komentarišete ispod ovog videa nešto lepo, molim vas. Ne, da komentarišete da li vam se dopadamo, da li vam se dopadaju ovakvi make-up izgledi i da li vam se dopada ovakav tutorial, pošto je ovo naš prvi tutorial koji snimamo, pa smo eto malo onako, imamo tremu da kažem. Jeste. Prvi, kao što je rekla Jovana, znači naš prvi tutorial, tako da stvarno će nam značiti vaši komentari, ili oni negativni ili pozitivni, ali nadam se da će biti pozitivni. Da jednostavno znamo šta ne valja, šta je dobro, šta možemo da menjamo za ubuduće. Ok, ništa, krećemo sa šminkanjem. Šta ćemo prvo? Odakle ti krećeš? Ja krećem, morat ću da se poslužim Makeup Revolution paletom. Mi ukrade paletu. Prvu boju koju ću koristiti jeste ova najsvetlija, ja bih tako rekla, u ovoj paleti. I nju nanosim. Kojom četkicom to nanosiš ti? Četkicom Kala 311. Omiljenom. Naravno. Dakle, ovo je stvarno, apsolutno najbolja četkica za blendanje. Da. Jedan trik koji ja imam da kažem vezano za to kako da nađete svoj pregib kapka. Stavite ogledalo dole. Znači, ogledalo nemojte, ja ga uvek stavljam ovako ispred sebe, ali to nije to dobro. Znači, ogledalo treba da se stavi praktično dole, jer kad se ogledalo stavi dole, vi onda tačno kad gledate ovako ogledalo, kako ja sad gledam, vi onda tačno vidite ovde gde je ova linija u koju posle treba da uđete četkicom. I mislim da je to dobar trik za početnike naročito, znači ogledalo dole. I onda kad vidite ovu ovde kosku, znate da ispod nje u tom nekom udubljenju, da kažem, treba da senčite. Šta je poenta kod ovih skroz svetlih senki koje smo prve nanele? One ni ne treba nešto da se vide. One ne treba da se vide, ali su dobra podloga. Tako je. Kako bi stavili evo kao što ja sada stavljam tamniju. Koju boju sad stavljaš odavde? Samo da lepo prikažemo, to je ova boja. Sad si tu stavljala? Ovo. Aha, okej. Dakle, umešala sam ovu, to je prva koju sam nanela, i zatim tamniju koja ide u pregib, kako bi bolje izdefinisali samo oko. Ja sam i dalje na ovoj prvoj. Ja sam spora kao puž. Jesi, zaista. Ja neću kao Jovana da radim, ja neću sada da prelazim tamnijom senkom gore, jer je to jedan moj mali trik, način na koji ja radim smokey eye je malo, da kažem, drugačiji. Ja uzimam sad ovu ovdje najtamniju brown boju iz ove palete, evo ovu ovdje, i ja ću sad to da nanesem na ceo pokretni deo kapka četkicom. Znači ja ću samo bukvalno da nanesem to ću malo da izblendam posle i vidjet ćete u suštini, to je otprilike to. Ali pre nego što to uradim, ipak ću sada da uzmem ove 2 boje, znači ovu ovdje, samo da pokažem ovako, ovu ovdje svetliju, koja je itekako korišćena, znači itekako, i ovu ovdje tamniju naranđastu, kao, i to ću opet da nanesem gore u pregib kapka, čisto kako bih posle tu brown koju nanesem na cijel kapak istakla dodatno. Četkica koju ću za ovo koristiti je ova, nju sam koristila malo pre pa je zato prljava, ali koristila sam ove boje isto. Zove se jednostavno Eyeshadow Brush i ovo je četkica iz Jamba. To je jedan super trik, u Jumbu imaju sjajne četkice, ako niste probali četkice iz Jumba, mislim probajte, jer ova četkica je meni, ja kažem, otkriće za senku, za nanošenje senke, stvarno, znam da nisi ni ti probala. Nisam, ali želim. Bukvalno, toliko dobro se senka nanosi sa njom, toliko ostaje pigmentovana ona na očima, a vidjet ćete to sad u ostalom, evo, nećemo, znači sve će se vidjeti sad u narednih par trenutaka. Znači ovom četkicom još jednom, da ne zaboravimo, uzimam, ovu boju i ovu boju. I to je to.
Dakle, opet ja pronalazim svoj pregib kapka i u pregib kapka stavljam onu naranđastu. Sada je došao red na ovu crnu. Ne znam koliko možete crnu. Sad, znači, kad sam nanela ove naranđaste tonove u pregib kapka, ja ću sad da nanesem ovu brown, ovdje najtamniju brown koja se vidi, evo je, na ceo pokretni deo kapka, kao što sam rekla već malo pre. Dok Jovana već završi, čoveče, ceo Jeste, istina. Uglavnom, vi sad samo nadograđujete ovu senku na pokretni deo kapka i sad to po želji. A znaš ti kako to već dobro izgleda na tvojim očima? Ali stvarno je jako dobro. Mislim, još ova teget i plava, meni je to sad još i lepše, to sve više koristim nego sam crni. Ona misli na ove dve boje, znači ovu teget i ovu crnu. To je ovu plavu i ovu crnu. Ovu plava je jako dobra. Pa i ova crna je baš crna, ono intenzivno koliko mogu da vidim. Jest. Kako izgleda moje oko, ja ovdje više ništa neću ni raditi. Ja ću ovdje samo dodati u ugao očiju malo neke svetle senke, neke koja sija i imam idealno da vam pokažem i to je to. Ovakav make-up look se može izvesti za 15 minuta, nego ja sad malo karikiram pa ono, produžavam vreme, ali može. Da, stvarno može. Ova Makeup Revolution se malo više trusi nego ova Golden Rose, pa sjajna je. Da, uopšte ti nije nešto, vrlo malo joj je palo ispod očiju, pritom ona koristi crnu senku. Kad se crna senka ne trusi, to je onda idealno. Ja inače imam neku lums plavu, mislim samo jednu senku. Je to monosenka? Monosenka, jeste. I ona mi je stvarno omiljena, jako je volim i to sve, ali ona se mnogo trusi i bukvalno koliko imam senke na očima, toliko imam ispod oča. Znači, užas. I zato nikad ne šminkam prvo ten kada koristim nju, nego prvo oči, pa sve moram da skinem lepo, pa tek onda. A ovdje uopšte nije taj slučaj, evo samo mi je ovdje malo. Da, stvarno nije. Baš je dobro. Ja ću ipak morati da skinem ovo ispod očiju jer se osjećam kao stvarno da sam krenula u rat, mnogo imam fallout. Tako da, vlažna maramica je iskidam. Sad, ja sam znači stavila ovaj Golden Rose Perfect Lashes, a sad dodajem preko toga i ovaj Aurin Winged Up Eyeliner, zato što ovaj Golden Rose ne traje dovoljno kao ovaj Aurin. Znači, ovaj tek kad stavim, tek onda mogu da očekujem dugotrajni efekat. Jer, na primjer, kad me zasmejava ova osoba ovdje, ja se plačem od smeha. Ako imam samo Golden Rose, on se razlije, a ako imam ovaj, onda je sve super. Tako da, ne znam kako je tvoje iskustvo. Pa ja koristim stvarno samo ovaj Aurin Winged Up. I pre njega sam koristila također Aurin, koji Aura više ne proizvodi, bar ga nema. Pa mislim da su ga zamenili ovim. Moguće, da. A taj se zvao Black Eyeliner. I ta četkica mi je baš odgovarala, razlikovala se od ove i mislim da je moguće da je bila čak sličnija ovoj Golden Rose. Ja sam sada uzela ovu Aurinu četkicu za obrve. Uzimam Teget boju iz palete i stavljat ću je ispod očiju. Sad ja sam malo vlažnom maramicom također obrisala senku koja mi je napadala i sada ću staviti korektor. Da, moram da vam pokažem korektor života. Catrice Camouflage u broju 020 Light Beige. Jeste, korektor života, bukvalno. Znači, apsolutno korektor života, ovo vam prekrije sve. Znači, sve. Greške iz mladosti također prikriva, evo provera. Jest. Naročito ljubavne. Šalim se. Ispod očiju ću ponovo da ponovim. Ne, nego ću ispod očiju ponoviti sve ono što sam stavljala gore. Kao što vidite, znači naneću ovu ovdje tamnu brown i malo ću, prvo ću naneti ovu
pa onda brown. Znači prvo ću pređem ovom, pa onda brown i to će lepo da se uklopi i osenči ispod očiju, ali pritom ću voditi računa da to bude što bliže trepavicama. Da. A ja sam stavila, kao što vidite, ovaj korektor i koristit ću blush 32. Četkica života. Četkica života, još jedna. Da lepo sve to izgleda. Ja ću malo da promenim, pa ću da koristim ovaj Max Factor Pen Stick da vam pokažemo još jedan dobar korektor. Inače ovo treba da se koristi kao puder, ali mi ga koristimo kao korektor. Ispod očiju je odlično, super je i na bradi, vidjet ćete sad. Malo je teže nego onaj Catrice, ali je opet jako dobro i ima dobru prekrivnu moć. To je to. Mada ja više volim ove tečne korektore. Ali mislim da sam završila. Evo, ja sam završila posle 20 slojeva maskare. Finally over. Da. Trebalo nam je otprilike pola sata da završimo sve ovo na očima, ali zato što smo želeli da vam pokažemo sve, da kažem detaljno. Ali generalno stvarno ne treba puno vremena. Ni novca. Ni novca, tako da, eto, možete gledati naš video i da vam bude jasno kako da odredite i brown i crni smoky, odnosno tegit. Evo da, potpuno dva različita luka smo izvele uz pomoć dve iste palete, što znači da su njihove mogućnosti za kombinovanje vrh, evo ih ovde. Znači ove dve, videli ste ih i tokom videa, da sad ne ponavljamo. Uglavnom, lajkujte ovaj video, kao što smo rekli na početku. Šerujte ga sa prijateljima jer će nama to mnogo značiti da što više vas vidi ovo jer vam može biti korisno. I nama bi bilo korisno, sigurno. I subscribe-ite se na naš kanal. Nismo rekli ključno, komentarišite dole da li vam se ovo dopada i pišite nam šta biste još želeli da vidite od nas, kakve make-up lookove biste želeli da izvedemo. Nama je to vrlo drago i stalo nam je do toga zato što i nas dve nismo profesionalni šminkeri i kao što smo rekle, pa i same učimo. Učimo preko YouTube-a, jeste. Tako je. Tako da javite nam vaše utiske. I da li će vam ovo biti korisno, to će nam sigurno značiti. Mnogo značiti. Dakle, pišite sve to dole u komentarima, a mi vas ljubimo i vidimo se sledeće nedelje. Hoćemo na 3 sad. 1, 2, 3. Zdravo! Ćao!